Opa, Dan, treba da budeš oprezan. Hajde da vidimo šta mala Mija želi. O, to je crtež keksa. Kako slatko. Pripremit ćemo mi najukusniji keks u njenom životu. Već znam odakle treba da počnem. O, unuče, prestani. Ne udaraj testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako se pravi testo. Treba ga razvući oklagijom, a ne udarati. Sada od testa treba iseći okrugle keksiće. Ostaje samo da sve stavim na ples i odnesem u rernu. Ovako, takvim keksom nikoga nećete iznenaditi. Hajde da vam bolje pokažem kako se pravi kuća od medenjaka. Moram iseći iz testa potrebne oblike kako bih kasnije mogla da sastavim od njih kuću. Pogledajte kakav cool nožić sam našao. Mogu da isečem testo sa njim. Mislim da mi je dovoljan ovakav krug. Da, odlično. Šta sada da radim? O, tačno. Hoću da dodam u testo još više M&M's bombone. To će biti neopisivo ukusno. Sestra Mija će biti oduševljena. O, da. Stavljam sve u rernu. A sada čekam. O, za malo da zaboravim. Moj keks je već gotov. Može se vaditi. O, kako je lep. I moj je gotov. Ostalo samo da od njega sastavim kuću. To uopšte nije teško. Sve ću spojiti uz pomoć vanilin krema i ukrasiti kuću lepim i ukusnim bombonama. Nešto mi ipak nedostaje. O, tačno, Skittles. Nikada nisu višan. Ostaje samo da dodam još koji detalji i pospem sve šećernim prahom. O, da. Savršeno. A ja odem, tvoja rerna gori. Ne, nemoguće. Moram to rešiti. Odmah ću izvaditi moj keks. O ne, izgleda grozno. O, odakle dolazi taj strašan miris? Keks je nekako previše tvrd. Neću da ga jedem. A šta je ovo? O, kako slatko, to je cela kuća od keksa. Medenjaci, obožavam mi. Super. A sad je došlo vreme da probam bajkino pecivo. Došla mi ideja. Napravit ću kulu i pojesti sve odjednom. Ukusno, ali najviše mi se dopala ova kuća. Da, znala sam da sam najbolja. Interesantno, šta sada želi mala Mija? O, kakav lep crtež pice. Super, ovo je lak zadatak. A već znamo odakle da počnem. Moram otvoriti paradajz sos. Ali ne ide mi, unuče, pomozi baki. O, kako si jak, bravo. Ukusno. Sad ću da stavim malo na testo. Raširit ću sve kašikom i dodati sir. A sada treba da stavim kobasicu. A Dan, jesam ti dozvolila? Dobro, imam mnogo kobasice. To je to, ostaje da se ispeče. Šta je to kod Dana? Sve pod kontrolom. Jao, ispustio sam testo. Šta ću sad? O, bako, hvala ti puno. Napravit ću najbolju picu za Miju. Moram da namažem tečni marshmallow po testu. Savršeno. A sad je vreme za Skittles. Hoću da sve bude šareno. Napravit ću dugo od bombona. Pogledajte, ovo je preslatko. Sada to samo treba staviti u rernu i sačekati. O, šta je kod šefa? Ja pravim najbolju picu za Miju. Prvo ću obojiti testo u crnu boju, jer samo skupa pica može biti crne boje. A sad ću dodati što više paradajz sosa. Biće veoma ukusno. Gore ću narandati plavi sir. Ima nevjerovatno prijatan miris. Mala Mija će biti oduševljena. A za punjenje ću koristiti morske plodove. Škampe i dagnje. Dodat ću malo paradajza i brokolije da bude još ukusnije. Izvrsno. Moja pizza je gotova. Ostaje samo da je stavim u rernu i sad čekam da se ispeče. O, čekati, to je najteže. Kakav prijatan miris u kuhinji. Samo nemojte da propustite taj trenutak kad se pizza spreme. Bako, probudi se. Tvoja pizza je već gotova.
A stvarno? O, odlično, baš je lepa. Moja pizza je savršena. Interesantno, a kako je moja pizza? Wow, ispala je tako lepa. Mija, brzo probaj. O, da, baš želim da probam ovu picu. Izgleda čudno, neke školjke. Uj, a šta je ovo? Pizza sa Skittles bombonama? Takvu kombinaciju još nisam jela. Ne sviđa mi se. O, kakva je ovo pizza? Miris je divan. Bako, ovo je najbolja pizza u mom životu. Biram Baku za pobednicu. Juhu, pobednički ples. Joj, a leđa nisu više ista. Šta nam je ovaj put nacrtala, mala Mija? To je hamburger. Super. Društvo, morate dati sve od sebe. Ne želim da pravim klasičan hamburger. Napravit ću slatki, koji će se joj sigurno svidjeti. Već sam smislio šta da stavim unutra. Prvo ću uzeti malo nutele. Da probam. Baš je ukusna, sviđa mi se. Sipat ću još više. Hoću da Mija bude oduševljena. Dakle, zatim ću staviti marshmallow. A ja ću napraviti klasičan hamburger koji će biti lep i sočan. Uzet ću lepinju i malo ispeći na tiganju. O, prošli vek. Sada sve rešava tehnika. Ja imam specijalni roštilj u kojem ću spremiti sve. Imaću savršen hamburger. A to ćemo još vidjeti. A moram uzeti malo mlevenog mesa da napravim pljeskavicu za hamburger. Eto, samo da je ispržim. A miris je divan. Bože, Dan, šta ti radiš? A moraš se smiriti, dragi. Bako, ne ometaj me. Pržim marshmallow do zlatno sveće boje. O da, tako izgleda mnogo bolje. Sad ću staviti žele bombone i to je to. Gore sipam sirup od jagoda da bude izuzetno ukusno. Mislim da neće biti loše ako dodam još bombone njort. Obožavam ih. Tako je. Moj hamburger je gotov. Kako vam se čini? O, bravo, nuče. Potrudio si se. Šefe, jeste li vidjeli? Nastavit ću da spremam najbolji hamburger na svijetu. Već sam ispekla lepinje. Dakle, vreme za pljeskavice. Gotovo. Ostalo je samo ispržiti slaninu, a bit će jako ukusno. A sad ću pripremiti povrće. Paradajz. Salata. Ketčap. A zatim pljeskavica i sir. I naravno slanina. Nje nikad nije dosta. Sada ponavljam to nekoliko puta. Gotovo. Ja sam završila. A ja još nisam. A treba dodati malo sosova da ne bude suvo. O, i dodat ću malo slanih krastavaca. O, ne mogu da otvorim, šefe, pomozite. O, hvala, vi ste profesionalac. O, kakav miris. A divno. A moji krastavci su najukusniji. To je to. I baka je završila. Može se probati. Prijatno. Jeste završili? O, divno. Želim probati ovaj hamburger. Wow, veoma ukusno. A šta je ovo? Wow, izgleda da je to pravila baka. Jo, pogledajte, sve ispalo. To mi se ne sviđa. O, čekajte. A šta je ovo? Prelepo. Yes! Brate, svaka čast. Treba probati ovaj slatki hamburger. Divan je. Ovdje su svi moji omiljeni slatkiši. O, da, oduševljena sam. Tu je čak i marshmallow. Divno. Dakle, odlučila sam. Brat je pobedio. Čestitam. O, konačno. Zadovoljan sam. Šta će biti ovaj put? O, to su najetci. Ajde da brzo ih spremimo. Bako, probudite se. Vreme za kuvanje.
O, najdjaci, pa to je najlakše. Sad ću pokazati kako se prave. Treba da sipam malo ulja u tiganj. Mislim da je dovoljno. Den, jel ti treba? Naravno, uzmi. Hvala, bako. Sad ću i ja sipati ulje. Hajde, sipaj se. Ups. Jao, mislim da je to previše. Jao, Dene, baš si smotan. Dakle, ja ću seći piletinu i pripremiti sve za paniranje. Umutit ću jaje u tanjiru. Tako je. Zatim umočiti piletinu u jaje. A onda u brašno. Odlično, može da se prži. Pogledajte kakva divna boja. Prebacujem sve na tanjir i to je to. Šefe, šta je kod vas? Moj recept je sigurno bolji. Moje najdjece će biti zlatne. O, lepota. Pogledajte kako blista. Prebacujem sve na crni tanjir. Da, tako će izgledati bolje. I dodajem tečni azot. O, to je baš moćno. A kako ja da iznenadim Miju? Tačno, uzet ću gotove smrznute najdjece. I umočiti ih u sir. Sira nikad nije dosta. A zatim u prezle. Ja usvrbi me nos. O, ne. Šta da radim sad? O, tačno. Imam čips Cheetos. To je isto kao prezle. Jao, šta radiš? Dobro, neću više. Odlično, izmrvio sam čips. Sad mogu da umočim meso u to. Lepota, može da se prži. Divno, ja sam genije. To je to. A moram da dodam malo kečapa. Mislim da je dovoljno. O, kako sve lepo izgleda. Oho, šta je ovo? Moram probati. Zanimljivo, ali ništa posebno. Šta je sa mojim uslama? Postale su zlatne. Ipak ne zlatno meso ni za mene. A šta je ovo? To su klasični najdjaci. Wow, da, sviđa mi se. Ostalo je posljednje jelo. Šta je ovo? Nešto sirno? Wow, obožavam sir. Divno, brat je pobedio. Opet ja? Cool. Dobro je da smo uspjeli da pobednimo. A gdje smo sada? Ovo je prodavnica slatkiša. Sigurno ćemo moći da se sakrijemo od ovog neprijatnog čuvara. Ovo nije za mene. A šta je ovo? Moja roza haljina će sigurno biti vidljiva. Wow, ova ogromna huba buba mi sigurno odgovara. Sad ću se sakriti ovdje. Wow, koliko žvaka. Ali nemam vremena da žvačem. Moram da sedim mirno i da čutim. Ovdje me sigurno neće pronaći. I ja također moram naći nešto što odgovara mojoj boji. Ovo pakovanje mentosa je baš za mene. Sad ću se zavući unutra. Jao, nešto neće. Prevelika sam, gubim ravnotežu. Jao, sve u redu. Treba mi veće mesto. Mislim da će mi ova kutija od Ore sigurno odgovarati. Ovdje ima dosta mjesta za mene. Eto, sakrila sam se. Da li su se svi već sakrili? A ja gdje ću? Znate, i ja sam našao savršeno mesto. Ovo pakovanje od bombona Toxic Waste je baš za mene. Sad ću se zavući unutra i niko neće ni pomisliti da sam tu. Kuda su svi pobegli? Ipak igrate žmurke sa mnom. Znam da ste ovdje. Ali tako sam gladan, moram prvo jesti. Onda ću vas tražiti. Obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Treba da razmislim gdje bi se mogli sakriti. Gdje bih se i ja sakrio da sam lopov. Stanite, šta je ovo? Ruka uzima moje bombone. Evo ga, prvi lopov je pronađen. Kuc, ko tu živi? Zdravo, lopove, našao sam te. Izađi brzo i stoj blizu da te vidim. Sad ću pronaći tvoje prijatelje. Sad čekajte malo, da li mi se čini ili se ovo pakovanje huba bube pomera? Ko je unutra? Izađi, sad ću saznati.
Aha, roza princeza, našao sam te. Može stati pored svoje drugarice. Preostalo je pronaći vašeg žutog druga. Gde bi se on mogao zavući? Aha, stoj, našao sam te. Zaslužili ste glicanje. Devojke, bežimo. Brže, brže. Jedva smo pobegli. Ovaj put moramo pronaći bolje mesto. Gde smo sada? Je li ovo prodavnica igračaka? Cool! A šta je ovo? Wow, ovo je žuti autić od Lego koski. Super! Ovdje me sigurno niko neće pronaći. Samo fali krov. Čime bih se mogla pokriti? Čekajte, ja sam autić od Lego koski. Zato ću napraviti sebi krov od Lego. Sad ću napraviti takvo mesto da me niko nikad neće pronaći. Devojke, ja sam se sakrio. Wow! I ja hoću, on ima super mesto. Ali i ja mogu naći nešto jednako dobro. Evo, ovdje ću sigurno stati. Mada ne, neću uspjeti. Moram i još da razmislim. Ova kutija bi mi sigurno odgovarala. Unutra su samo plišane igračke. Sa zadovoljstvom ću se sakriti ovdje. Čuvar sigurno neće shvatiti da unutra kutiji može biti osoba. Wow, i Jane je našla sebi mesto. A gdje ću se ja sakriti? Možda da se pravim da sam bicikl? Bilo bi super, ali previše se vidi. Moram naći mesto koje će me potpuno prekriti. A šta mislite o ovom simpatičnom medvediću? Točno! Mogu se zavući unutra. To je sjajna ideja. Sad ću izvaditi sve suvišno i mogu se zavući. Sešću pored automobila da niko ne pomisli da unutra neko sedi. Svi ostanite na svojim mestima. Sad ću vas naći. O, kakav lep bicikl. Maštao sam o takvom kad sam bio mali. Joj! Nisam očekivao da će me tako brzo pronaći. Nadam se da niko nije ovo video. Joj! Ups! Ko je ovdje? Kako je dobro što je pored mene bio ovaj plišani medved. Čekajte, da li me upravo igračka zagrlila? Nemoguće, sakriću se od svih u ovoj kutiji sa igračkama. Kapetane Ameriko, spasi me. Ovdje sam na sigurnom, niko me neće pronaći. Ovdje je toliko mračno, malo se plašim. Ko je to? Hoćemo biti komšije? U pomoć, ovdje su čudovišta. Hoću svojoj mami, u pomoć. Jao, kakva kukavica, to je baš smešno. Jeste vidjeli kako sam ga zagrlila kad je pao na mene? Kukavica! Ćao, ćao! Vidjet ćete vi meni. Ne vidim čuvara, znači još je daleko. Hajde što pre da pronađemo mjesto za skrivanje. Ja sam već pronašao sjajnu žutu krušku. Moram izvaditi sve što mi ne treba, onda mogu ući unutra. A gdje ja da se sakrijem? Treba da pronađem super mjesto. O, ovdje sigurno niko neće ući. Odlično! Sakrila sam se. A gdje ja da se sakrijem? Moram da razmislim. O, ovaj roza tepih mi odgovara. Ali ovi tegovi će mi sigurno smetati. Joj, kako su teški. Ne mogu da ih podignem. Hajde, vidi. Hajde, još malo. O, uspela sam. A sad mi preostaje samo da se uvijem u tepih i sedim ovdje, tiho. Oni su sigurno ovdje. Našao sam te. To je običan teg. Gde sam ja? Teretana. Ja sam inače bokser. Kija. Zašto tako tvrda? Što je ovo? Neko plače? Našao sam te. Pronašli ste me. Hajde, izađi, stoj tu. Idem da tražim ostale. Šta to sjaje ovdje? Pincipele. Sjećam se da je tvoja drugarica imala takve. Treba skupiti svu snagu, tako je. Hajde. Ko je ovdje? Našao sam te. Stani pored svog druga. Nemojte bežati nigde. Pa, gdje je vaša treća drugarica? Kutija sa loptama. Treba da proverim. Ovo je lopta. Zašto? A ova lopta mi deluje čudno. Evo te. A sada pridruži se svojim prijateljima.
Sad ću vas uhapsiti. Nećete nigde pobeći. Ko to viče? Bežimo dok nas ne vidi. Ej, gde ćete? Gde smo? Da li smo pobegli od čuvara? Mi smo u bioskopu. Moram hitno da pronađem mesto za skrivanje. Ovo će mi sigurno odgovarati. Sakriću se iza zavese. U stvari, vide se moje noge. Moram naći nešto drugo. Kontejner za smeće. U njemu me sigurno niko neće tražiti. Kako smrdi ovdje. Trebalo bi da sklonim svo smeće i onda ću moći da uđem unutra. Odlično. Oho, Phoebe je našla super mesto. Ja nikada ne bih tražila u smeću. A gde ja da se sakrijem? Frižider sa pićem i baš moje omiljene plave boje. Sad ću izvaditi sve police i piće iz frižidera. Odlično. Ostaje mi samo da se zavučem unutra. A da me sigurno niko ne nađe, treba da se obložim Pepsi kolom. Da, tako je. Ja sam genije. Super mesto, Jane. A gde ja da se sakrijem? Moje omiljene kokice. Tako sam gladan. Šta je to tamo? Wow, kolika kanta. Sad ću ispratniti kantu i zavući se u nju. Ne, ipak mi treba veća kanta. Da, evo je. Ova kanta je stvorena za mene. Tu ću se sakriti. I mogu kokice jesti. Cool. Ovo je predivno mesto. Hajde još malo. Uspeo sam. Sigurno su došle ovdje, ali gdje su se mogli sakriti? Koliko kokica. Baš sam gladan. Samo mi fali neki film. Hej, ko se sakrio u mojim kokicama? Evo ga, lopov. Našao sam te. A šta je ovdje? Pepsi. Super. Baš sam žeden posle kokica. Prelepo. Ko je ovo ovdje? Još jedan lopov. Dobar pokušaj, ali našao sam te. Šta? Hoćeš da me kupiš Pepsi kolom? Nećeš uspeti. Što? Sve sam popio? Evo, kante za smeće. Da probam da ubacim limenku. Da, ja sam pobednik. Ej, ko je to bacio? Koga da uhapsim? Ko se krije u kanti? To je treći lopov. Pronašao sam sve. Društvo, ja sam ga malo zadržala, ali moramo što pre da bežimo. Hajde. Šta, gde? Gde su pobegli? Ovog puta je bilo teže pobeći. Moramo što pre da pronađemo mesto. Gde smo stigli? U muzej? Cool. Ovdje sigurno ima mnogo slika iza kojih mogu da se sakrijem. Da li ste vidjeli ove pink žabe? Sigurno će mi pomoći da se sakrijem. Sad ću stati za slike i napraviti rupu ovdje da bih sve videla. Ja čak ni ne znam gdje bih se sakrio. Moram da pregledam muzej u potrazi za nekim dobrim mestom. Šta je ovo? Ovo liči na sarkofag mumije. Cool. Sigurno mogu da uđem unutra. Padam. Ovdje je slatko. Nije. Kostur. Osjećam se neprijatno ovdje. Treba što pre pronaći mesto i sakriti se. Ali gde? Tačno. Ispod tepiha. Iako neću stati tu. Možda ima neko bolje mesto? Taj sarkofag će me sigurno sakriti. Mamice! Moram pronaći nešto drugo. Ovi vitezovi su odlično mesto za mene. Mogla bih se presvući u jednog od njih. Tako je. Ko se ovdje krije? Sad ću ih naći. Kakva cool sekira. I oštra. Je li prava? Wow, zamislit ću da sam moćni ratnik. Da li mi se učinilo ili se taj eksponat stvarno pomerio? Sad ću saznati. Ko je tamo? Vidim tvoje bezobrazne oči, devojčice. Izađi i stani pored mene. Ne, pada! Ovo je bolelo. Još i kvarite eksponate. Stani ovdje i ne mrtaj. Dobro, gde su još dvoje? Ova slika izgleda veoma moderno i tako živo. Iako sad čekajte malo, pa zaista je živa. Oči žabe trepću. Pokaži se, ko se to krije? Lopove, tako sam i mislio.
Stani ovdje i ne miči se. Ostaj da pronađem vašeg druga. Stani, rekao sam. Gdje može biti vaš drug? Sarkofag još nisam proverio. Aha. Prava mumija. Ne jedi me. Ups, nije mi dobro. Tako smešno je palo. Devojke, moramo bežati. Šta je sa vama? Ne prepoznajete me? To sam ja, Den. Hajmo brže. Mumija je otišla. Ti lopovi su opet pobegli. Ali kuda? A, tamo. Drugari, umorna sam od trčanja. Moramo i ovdje pronaći mjesto za sakrivanje. Šta je ovo? Roza stonja? Sigurno mi odgovara. A šta je ovdje? Wow, ovo je meni sa jelovnikom. Nikome sigurno neće naći za njega. Gotovo. Svi su se sakrili. A gdje ja da idem? Dobro, idem kod Fibi. Ne može? Dobro. Ukusna pizza. Gladna sam. Ali ne smem, moram naći mjesto. Ideja. Sakriću se u kolica za hranu. Ovdje ste. Šta ovaj poklopac radi ovdje? Možda se ispod krije neko. Možda čak i hrana. Mogu nakratko zaboraviti na lopove i večerati. Majko mila, ljudska glava. Padam. Prijatelji, onesvestila sam ga. Šta ćemo da radimo? Moramo ga nekako probuditi. Ne možemo ga ostaviti ovdje. Hej, probudi se. Dobro je. Šta radite, lopovi? Našao sam vas. Sad ću vas naučiti pameti. Za krađu se ide u zatvor. Samo na zatvor, molim vas. Došla mi je ideja. Možda da se okupimo oko hrane i zaboravimo na sve sukobe? Pogledajte kakva ukusna pizza. Nudite meni, stvarno. Rado ću je pojesti. Tako sam gladan od trčanja za vama. Ukusno. Drugari, mogu li vas zagrliti? Dobro je što se sve dobro završilo.